Dušo, mogu da živiš sad u gradu, da ti neko kaže, ajde. E, sam daći. Slikaj. Jedno ga gore, da. E, ne ga. Slikaj. E, ne, gore, dve, tri, još. E, ne, kako beže, gledaj. Op, op, op. Slikaj ga, kako lepo stoji. Gledaš? Jel možeš? Može, kako ne, vidi se super. Nevjerovatno, čovječ. Sad biš, ne, e, ne, gore, čeka. I ono sam daći, sada, drugo. Još dvoje ima. E, ne, dvoje. Op. Idu manji. Da, da neće od kola da bežite od gledaj kako vidim, ponosi. Vidiš ko mene na telefonu? Da, vidim, lepa slika. I ono sam dać gore jedno. Jedno sad ono. Da i sad pulim kad i nađe. Da i kad je, osjetili ga, gleda. Gledaj kako gleda. Osjetili kera, tačno, ne, miris. Gledaj, op, op, op. Gledaj, kretoše. Da li je sratio on? Nije. O, skače čovječ. Što je? Jesi video? Tačno osjetili. Osjetili kera, da. Da. Šratit će ket. E pa to, sad će ti puterat. Ovo je doživljaj vaš, Mikuša moj. Pa ima ovdje, boga pitaj, to je iznutra kad poveze ružu. Ovdje 3-4 dolu u livadi, gore. Znaš, tamo u Radovano livadi isto. Ali ideš u lov? No, ne, imam vremena. Ne znam, nešto sam i to... Mikuša, šta bi radio kad bi ti neko rekao da si dobio stan u Beogradu i da morate živiš tamo? Džaba mu, ali ne, prodao bi ga odmah, ne. A? Ne, ne. Ma ni slučaj. Stvarno, ne bi, ja, mogu, ne bi, ne bi mogao da napustiš ovo. Ma nema šanse, ne bi. Ne bi mogao, podmesem ja to, znači. Ne vredi. Stvarno. Pa ne u tu kuću. Šta bi radio sa tim, prodao bi stan, jel' tako? Pa prodao bi. I šta bi radio sa tim parama? Ja bi uložio ovdje u selo ili... Pa uložio bi neđe, možda bi neđe opet na selo, ali malo bliže da bude, znaš. Bliže, mesto, bliže puta, neko, tako. Bliže puta, boljeg i tako. Opet bi prije na selu nekog, samo da je obložnije, lepše. Jel bi ne dalje... bi volio strogu ravnicu nikad, nikad, strogo, ravno, ne, to nikad. Samo neki izbrežak negdje malo ovako da je. Da. Ovi pokonarivo dole, ono, iza Janoka tamo što se odade, poslije kad padne kiše, dalje ga bilo ne znaju kuće. To poplavi dole, to kaos ispred kuće, ne može da uđe u kuće, ne može da izađe. Da, da, da. Nema kanali, ništa nije urađeno. Si, kako se osjećaš kad si u Beogradu, kada dođeš sa sela, na primjer, kod nekog u goste kada dođeš? Da, kad sam bio kod vas. Eto, da. Kako se osjećaš? Dobro, lepo mi, ali mi čudno, znaš, ne mogu da... Što sam zatvoren tu, znaš, mene na 14. spratu beše, jel. Kao da si u nekoj kutiji. Kod kodaca, znaš, kao da si u kutiji nekoj, eto. Gledam od ozgo, na niže dalje, ljudi ko mravi, bre. Bože, sačuvaj. Pa ne moš nikud, znaš, odatle iz usanu samo. Niš, a reci mi, kakav ti je vazduh u gradu, kakav ti je vazduh ovdje? Jesi osjetio razliku? Ono, kad smo Vericu odili tamo, samo osjeća se nešto, jaj, draga, gdje ti išli? Evo sam tamo isto. Jel, evo sam. Eto, gledaj. Eto, malo. Mala, prošlogodišnja, lana. Nevjerovatno, pa ovo, mi smo, pa sad mi smo što prikud vidimo ovako nešto. Ne, prilaze jednog drugog, gle. Odi male kozi, odi! Oj ca, oj! Oj! Oj cike, oj! Odi koza, odi! Odi, sad će pulin da dođe, blago vama. Beži! E, ga otud, ide, osjetaj ga odmah, da. Bežanija. Da, da, da. Evo ga, i pulin nas prati. E, opet ostadoše onda. Bože, sad čuj koliko ima srna. Ovaj, kako se zove, munja tu nije. Pa tu je rade, a nam u čemeru ide. U šumu se radi. Nema ko da ih tamo ni tu. Ali ide on uveče. Čim dođe s posla, ide uveče. Tolešnica je mnogo lepa, Miguš. Eno su dole opet ove dve, vidiš? Pa je. Vas rdači. Vidiš ti šta je to? Vidiš? Ko u rezervatu neko. Kako ih je lepo izdje. Ja pa lepo i mene. Da iš mene tamo ispod kuće lucerka detelna onda. 7 komada slikala je ruža jedan put, da li beše predveč ili izutra. Izutra, ja ustane da vozim nju na posao, pogledam iz kupatila, jel, baš šta je ovo, samo se bele dole, odo do zadnjice. 7 komada rasporedilo se ko ovce, po celoj livadi. Ja izađem, priđem na ovako, kao ovdje nema 30 metara, 30,
Šta to radite bre? Pa jedete detelinu, sramota bre, bruka jedna, beži bre. Oni me pogledaju i čeprljaju nogom dol, jedu opet pa me pogledaju, znaš, previklo valjda neće. I viđem Pulinu, sedi na podine na senu, drži Pulinu, rekao tutjam, teraj bre. Viđem, on pogleda, ona me pogleda, neće, gleda u mene, misli valjda da su ovce. Valjda zamišlja da su ovce, navikao ovce. On tebe čeka, vidi, stvarno, znači ne mogu da radim. Neće nigdje bez tebe. Evo ga, ide. Da, ne ti početi pričam onda Vericu kad smo stavili tamo da se operiše, pa